Još ovi sinoć. Čutite, bre, u pičku materi. Mesto kažu, bio si klošar prema njoj, ovo, ono, teraj se u, u izolaciju, mamu, ti jebem. Jedino Miki lepo. Da se tako da. Svi, bilo bi to. Ma nema šanse, ja posle ove nedelje, ako sad nema više ovih sranja. Moraš baš da se povučeš, brate. Ma, porazno. Ne smiješ ni sa strane ovako kad se vidiš da pričaš ništa. Nema ni to ja se. Jedno se snima non stop s njima. Jedno nisu. Pričaš nešto zanimljivo. Jedno nisu. Ide me digno.